Dobrodošli u novi Žiška podcast. Moje ime je Gornji Jankulovski i danas pričamo o logojima. Logo je prva i možda najvažnija stvar koja se dizajnira kada se postavlja novi brand. A kada pričamo o logojima u Srbiji, po mom mišljenju postoji realno samo jedna osoba koja je najpozvanija da priča o njima, a to je Slavimir Stojanović Futro. Slavimir je grafički dizajner koji već 4 decenije dokazuje kako se radi vrhunski dizajn, ali i da se od njega na ovim prostorima može živeti. Napravio je sigurno više od 1000 logoa u karijeri. Ako ste iz industrije, ovo je epizoda u kojoj jedan vrhunski zanatlija otkriva tajne svog zanata. A ako niste iz industrije, onda ste se sigurno nekada zapitali zašto su neki logoji toliko ružni, zašto se neki logoji toliko često menjaju ili zašto su neki logoji toliko skupi. O svemu tome pričali smo sa Slavimirom u ovoj epizodi. A ako ste slučajno neko ko će jednog dana napraviti neki brand za koji će vam biti potreban logo, obećavam vam da će ova epizoda ostati na internetu zauvek. Kada god vam zatreba, moći ćete da se vratite na nju i pogledate na tenane. Ajde sad ispravamo par stvari. Ajde. Bukvalno reci svojim najobičnijim glasom, polako, normalno. Žiška podcast. Vi slušate Žiška podcast. Koliko si logo uradio u karijeri? Pa sad je već prestalo da bude samo u stotinama. Sigurno sam preko 1000 napravio tih stvari i to je počelo jako rano i jako davno. Pre skoro sad 40 godina. Uradio sam logo za neki Vlada Čeh me zvao, veliki doajen našeg advertisinga, zvao me da uradim logo za MAP. To je neka vrsta mislim da je bilo u Budvi neka marketinška konferencija, a ja sam bio recimo 3. razred srednje škole i tada sam radio sa njim i identitet za Energodatu, ali Energobata se zvao njihov, kako se kaže, maskota, i to su prva 2 projekta gde sam malo kombinovao ilustraciju, a malo radio i grafički dizajn kakav danas radim. Tako da to je tad počelo, pa onda možeš zamisliš samo koliko je toga bilo. Ne mogu, nisam još toliko dugo živ da bi mogo tako nešto da zamišljam. Ali zanima me, šta je najhrabrija odluka koju si doneo za tih 40 godina i tih 1000 logova? U poslovnom smislu ili... U tehničkom smislu, kada si dizajnirao logo? Pa najhrabrije je bilo odustati od kitnjastosti neke koje onako, što bi rekli, zna da zaseni prostotu, pa ti kad znaš neki tehnički fazon, kao što je drop shadow recimo bila, kada je bilo analogno sve, ti nisi imao, ja taj prvi logo sam radio lenjirom i šestarom, bukvalno, na milimetarskom papiru. To je bilo 86. godine. Jako davno, pazi. I tad nije bilo kompjutera u Srbiji. 84. se pojavio Mac, PC-evi su bili u povoju još, ali u Srbiji je tek krajem, kako bih rekao, verovatno negde 89. 90. si mogao da očekuješ da ćeš negde u nekom dizajn studiju videti neki kompjuter. Tako da se dugo kombinovalo to. I najhrabrija odluka je bila u stvari da probam da preskočim taj neki nešto što je dopadljivo, znači bilo je, eksperiment je bio neki. Nešto što je dopadljivo, za našu sredinu je bilo dopadljivo da ima svega i svačega. Ta neka dekorativnost mi je uvek bila suvišna. To si stariji, to ti se vraća dekorativnost, to mogu sad da potvrdim, ali u tom periodu, pogotovo što je tako malo sve bilo pod nekim večnim šumom u Jugoslaviji, sve je pod šumom bilo. Nije ništa bilo bistro, jasno i čisto. Znači, ne zato što su sad meni se pomutila sećanja, nego stvarno je taka bila atmosfera. Bilo je svega i svačega. Ali na jedan drugačiji način od ovog danas, što je opet poseban haos, sve zajedno. Nije bilo toliko haosa ovog estetskog, nego je bio više haos da se ne zna šta je i zašto je. Tako je nekako čudno vreme bilo. Tako da si ti kao dizajner, ako pokušaš da nađeš neki svoj prepoznatljiv jezik, a kad si tako mlad, onda hoćeš što pre da se zna da si ti radio nešto. Za mene je hrabro bilo to što sam, a ja sam pritom ilustrator, znači znam da crtam, baš sam dobro crtao, mislio sam da ću biti ilustrator. Ja sam sad trebao da odustanem od svih tih
štosova likovnih gde je nešto u prvom, nešto u drugom planu, nešto trodimenzionalno stalno crtaš. Ja sam uzeo pa sam krenuo 2D da forsiram tako intuitivno misleći da ću tako doći brže do neke reputacije. I tako i bilo posebna stvar. A razlog zašto te pitam je da bih te vratio sad 40 godina unapred i jedna od inspiracija za ovu epizodu je bio novi logo Sava centra. I dovedeš najboljeg logo dizajnera u Srbiji i onda ti on vrati logo koji baš liči na onaj stari logo. Ja mislim da je to odlična odluka, ali koliko je trebalo hrabrosti za to? Pa znaš šta, evo baš iz tog razloga, ako uopšte trebala hrabrost, trebala je da ne bi ljudi rekli posle pa šta je on uradio, ostalo je isto, samo je ne znam. I onda to samo šta sam uradio je u stvari tajna ovog našeg zanata, kako da zadržiš, taj ceo projekat je bio u stvari za mene prvo neverovatno važan. Ja sam odrastao u Sava centru, svoju kulturnu vertikalu sam sazidao tamo, bukvalno ja i većina moje generacije, kroz fest, kroz koncerte razne i tako dalje. I imao sam tremu ozbiljnu kad sam to dobio da radim i video sam šta su druge kolege radile, promenili su, ja mislim, nekoliko agencija dok nisu kod mene došli. I ja sam u stvari jedini, nisam ništa fantazirao novo. Ja sam rekao, moramo sačuvamo dignitet ovog starog, modernističkog, jer je to živa istina tog centra, je da je on modern večno. Sava centar po svojoj arhitekturi izgleda kao aerodrom, kao internacionalni aerodrom. Tako i nekako osmišljen, pogotovo taj unutrašnji deo. I ima one kosine, ona stakla spoljna, ima vrlo karakteristične te dijagonale, i onda sam gledao kako da uklopim te dijagonale u novi, u redizajnirano. To je klasičan primer redizajna, koji nije samo facelifting, nego je baš podignuto na nivo savremenog. Dodao sam boje koje nisu bile ranije, taj logo stari koje, ne znam, ne možemo da nađemo koja ga je radio, verovatno neko od arhitekata koji su i radili, Maksimović koji je radio sam Sava centar, koji je bio tako, izgledalo je kao da ga arhitekta radio. Stavio ga je u neki kvadrat i stavio je tipografiju Helvetiku Bold ili Black, već sad šta god, i piše, imaš znači skraćenicu SC i piše Sava centar. Neku vrstu sematičko-vizualnog pleonazma, znači 2 put ponovljena informacija. Međutim, bez obzira sad da li je to bilo spektakularno na samom početku, on je toliko embedovan u emotivni kor i postoje love mark i sad nema zezanja s tim. To ostaje SC, mentalno, vizualno mora da ostane SC, ne može bude DK. Je li to najpopularniji primer korišćenja Helvetike u Srbelja? Pa kao tako jako solidan jeste, mogu da potvrdim, i on je stvarno nosio baš Helvetika, ta takava, ima taj evergreen aspekt, zato nisam teo ništa da se menja. Tako sam i piktograme u tom maniru radio iz onih poznatog od onoga Oli Archera, kako se zove, što je radio za Minhen olimpijadu, one piktograme. Znači sve u tom maniru tog nekog retro aspekta, ali modernizovano kroz kolorit, kroz znači color coding i kroz to da ipak on sad izgleda updateovano u tom nekom likovnom smislu. Sad, ti si profesor, pa ću malo da iskoristim tu činjenicu da te pitam kako ljudima objasniš šta je logo, a šta logo nije. Jer u doba veštačke inteligencije dosta je lako da učukaš nešto i da dobiješ neke slike i da pomisliš da je to. Ono što logo sigurno nije gde se glavna pravi problematika sa našim klijentima ovde kod nas, pogotovo je da logo nije promocija. Logo je identifikacija. Znači logo služi da ti kad vidiš taj simbol momentalno povezuješ vizualno sve aspekte tog brenda sa time što si video. I to on na podsvesnom funkcioniš. Znači sve što je dobro učitano u neki simbol postaje identifikacija tog simbola. Zato ljudi puno greše, zato što žele da im kroz logotip odmah se završi neki posao promocije. Da logo bude toliko wow, atraktivan, da ima drop shadow, da ima zlatna prelivanja neka. Nekad je to i opravdano, naravno kad je takav brend koji nosi tu težinu, recimo, nekog glamura i dekoracije. Ali većina tih efekata, to su efekti.
A mi živimo sad u tom nekom površnom dobu, estetski površnom, sa željom da je što nabuđenije, a da niko ne razmišlja o sadržaju. Tu onda dolazi do razlike između onih stvarno dobrih brendova, pravih, koji rade na sebi iznutra, pa onda to polako, vremenom puni tu sliku. Taj rad iznutra, on izbija polako, molekularno praktično, tek kasnije napolje. Zato logo treba da je što jednostavniji, da bi na prvi blic odmah učitali se uz tu jednostavnost i sve ovo što... Znaš što je meni najbolji primjer za to? Nike. Znaš za onu čuvenu priču šta je Phil Knight rekao kad su mu pokazali swoosh? Ne znam šta je rekao. A ne znam, valjda će mi se, neću ga mrzati, vremenom će mi se dopasti. I onda je samo poenta u tome što mi u stvari učitavamo koliko sad već 30 godina Nike-ovih reklama, učitavamo Jordana koji zakucava, učitavamo Just Do It kao slogan, sve to učitavamo u trenutku kad vidimo taj swoosh. A to je poenta swoosha je da bude prepoznatljiv. A da li swoosh treba da ima boju? Je li boja deo logova? Jeste, kako da nije, apsolutno, izuzetno važno, ali logo nije dobar ako ne funkcioniše i čisto crni. Crni ili beli na tamnoj pozadini. Znači on mora monohromatski da funkcioniše kako treba, da bi mogao poslije još dodatno da se pojača nekim koloritom. Ja mislim da Nike ima neku narandžastu kao osnovnu boju i znači ona je vrlo intenzivna, puna je tog nekog potencije, te sportske energije, aktivnosti. Znači niko više na svetu ko je ozbiljan ne radi stvari amaterski na dopadanje. Ništa se ne radi na dopadanje. Dopadanje je važan element, ali ne može bude osnova donošenja odluka. Zato što kod nas, nažalost, se ne veruje stručnjacima da znaju zašto su nešto uradili, jer, nažalost, takođe veliki broj pod navodnicima stručnjaka radi stvari na površnom nivou. A koliko je problem u tome što je logo se pravi prvi? I onda imaš ljude koji su došli puni entuzijazma za svoju ideju, za svoj proizvod ili za svoju firmu i onda dolaze do tebe i ti treba da daš tom detetu lice. I oni su u fazonu sad od tebe očekuju da materializuješ njihove snove. Jel imaš malo taj osjećaj kada kao radiš To je najslađi deo posla. Ja se isključivo zbog toga bavim time. Zato što dobijam jedno božansko jednu ulogu da mogu da kreiram nešto ni iz čega na osnovu par informacija koje sam dobio od klijenta. Znači to je baš trenutak u kome ti si taj koji pravi začeće neko vizualno. I to ne postoji za mene veći raš, što bi rekli, kreativni nego kad dobijem nešto što ne mora. Volim ja i da redizajniram, da sredim nešto što je bilo već ranije. Ali ovo kad od nule treba da napraviš, ništa slađe. Svi instrumenti stvaranja jednog novog entiteta na tržištu su u tvojim rukama. Jedne nove ličnosti, a novi brand personality, ti ga kreiraš. To je neviđena moć u stvari. A koliko često se desi da zaista ispuniš ta očekivanja, a koliko često se desi Phil Knight koji kaže, okej, hvala Slavimire, možda će mi se dopasti. Nije mi se, to mi se retko jako desi. To se desi baš kad ne uspem da pročitam klijenta u principu. Moji glavni sve ove godine, ove 4 decenije su protekle u stvari u pokušavanju da shvatim šta ljudima stvarno treba i kakvi su i kako će reagovati. Znači, to stalno pričam i svojim studentima, da je naša najveća prednost u odnosu na druge kolege i na tržištu kasnije je ta moć anticipacije reakcije publike. Jer mi to ako ne znamo da procenimo, nekad je to intuitivno, nekad je čisto cerebralno. Nekad kažeš, ovde osjećam da će ovo da im se svidi, a negde povežeš 2 i 2 su 15 i, znaš, prodaš na taj neki način, jer klijent isto voli da mu se objasni. A neko ne voli, neko kaže, pronađi me. To je pakao za ljude poput mene, to je kao, znaš, da dođe Zvonko Bogdan, pevao to veče u kafani i mu kažeš nađi me. On čovjek zna 5000 pesama. I sad na osnovu čega će te on naći? Razumeš? A da li logo treba da bude evokativan ili ne? Recimo tvoj Akrapović,
To je brand za delove, ali tako, mehaničko, tačnije auspuh, jel da? Auspuh je, da, na automoto sport. I on ima onaj ključ koji bukvalno izgleda kao da je đavolji rogovi i crveno-crnije i nema šanse da je kozmetika ili nešto tako. Da li je to neophodno ili to dolazi vremenom? Ne, neophodno. Iz moje perspektive neophodno, jer to klijent ako se ne identifikuje na prvom sastanku kad je video tvoje prve skice, jako je teško nastaviti saradnju. Tako da sam ja procenio da taj klijent hoće da bude taj maskulin, baš onako žešći muški, mehanički, potentno. Ako nisi primetio, u negativu tog logotipa je i auspuh u stvari. Da, ali nije važno, to se kasnije se provali. Ima auspuh i drugo, to je stilizovana škorpija takođe, nije samo ključ, jer je akrap je turska reč za škorpiju i on se prezivao čovjek Akrapović i Slovenije i prodaje najbolje auspuhe na svetu. I Pure Power mu je slogan, koji sam ja, by the way, smislio, ali u tom kontekstu rada na tom brendu, pošto oni, kad se čuje taj motor, to je kao da se ruši planeta, mislim, bukvalno. A je li to neophodno da logo ima ta neka skrivena značenja? Je li neophodno da, kad kažeš ljudima, ali znate, turska reč za akrap je škorpija, evo ti škorpija, pogledaj na logu, i ja onda sad doživljavam novo prosvetljenje oko tog loga. Video sam ga, ali to nisam skontao. Kada Akrapović verovatno priča sa ljudima i kaže, znate, ovo je škorpija, oni opet budu u fazonu, treba to da ima ili kao treba jednostavno... To je dodatna vrednost, to je bonus na kome ja uvek insistiram, zato što to daje dugovečnost logotipu, identitetu celom i šta je štos? Glavni štos je da u tome u stvari istina. Mi operišemo sa suštinskim istinama. Što više istine nekog brenda učitaš u sam logo, to će biti jači, autentičniji logo. Jer ti kad to sve ispričaš, ne vidi se to na prvu loptu, ne piše nigde sitnim slovima, niti će iko da čita. Ali vremenom, kada se kora po kora sa tog luka ljušti, sloj po sloj, ti vidiš ima ovde ispod mire 300 vire. To je poenta, da to bude iz drugog plana, jer prvi efekt je da to bude atraktivno, da bude snažno, da bude jako, da svaki put kad ga vidiš povežeš to sa snagom samog brenda, s proizvodima i tako dalje. Ili ako je Nelt, onda da povežeš sa logistikom i zato si smislio tačkice povezane. Da, ima 4. Oni se bave logistikom, distribucijom, skladištenjem i transportom. I to su 4 tačke koje su povezane u N slovo. Da, vidiš, to opet nisam znao to. Ali ja ti kažem, ja tako prodam klijentu. I klijent je svestan da je to živa, suštinska istina, samo dobro ilustrovana dizajnerskim jezikom. To ja radim. Ja ilustrujem istinu dizajnom. A reci mi, pomenuo si autentičnost. Dosta je teško postići autentičnost kad radiš za nekoga drugog, ali ti si onda otvorio svoj brand. Kako si uradio svoj logo? Pa to je bila posebna priča, to je, kako bih rekao, to je neki proces u koji dalje traje. Imam 2 svoja logotipa, jedan je za Futro Design, koji je napravljen tako što sam ga preuzeo sa sopstvene zastave svetskog mira koji su me zvali pre par godina da uradim u Holandiji. Zvali me iz Haga i kao je zvali mene Srbina, a zovu me iz Haga. Dosta glup osjećaj jer misliš da treba da ideš u tribunal zbog nečega. I međutim zvali me da uradim zastavu mira, ja i još 40 dizajnera iz celog sveta. I onda sam gledao kako da napravim taj logo i shvatio da će, kad kažeš sve te neke prozaične stvari, znaš, kao mir, ljubav, sve to je postalo sada kao neka banalizacija ljudske emocije u ovom korporativno kapitalističkom nekom ultramaterijalnom sistemu. I onda sam rekao, pa daj, ne mogu stalno sarkazam, hoću nešto da napravim u što stvarno verujem. I onda sam shvatio da sam ja jedan apstraktan čovek i da kroz to mogu da funkcioniš i napravio sam krug koji predstavlja planetu podeljenu na 2 polja, zeleni i plavi kao nebo spiritualno, zeleni kao zemlja, kao neko uzemljenje, kao neka priroda i to, i u perfektnom balansu linija horizonta je ravna.
Znači, to je neki unutrašnji mir praktično i sve to na beloj podlozi kao odustajanje od nasilja. I to je zastava u kojoj ja verujem da može bude zastava mira. Jer sugeriše taj individualni pristup, da treba da se mi svi polako primirimo u sebi i onda će lakše, mislim, sve je utopistički normalno, ali ako hoćeš simbolički da se obraćaš masama, moraš da veruješ u to. I onda sam to posle preuzeo kao logo svog dizajn studija. A za brand je konstantna borba, pošto se brand zove Futro i to su sad te neke upotrebna. Mislim, ja sam ga sad ponovo sam vratio, ono što sam na početku imao da se zove, da je brand u stvari premium art brand. Da nije retail ili fashion brand ili ne znam šta, nego da je to art brand koji samo ima svoje aplikacije na majicama, posterima, torbama, kapama, gde god. Ali da je to u suštini art, da to nije nešto što je fashion, nego da je umetnost. Stvarno jeste. Ili ja dobro čitam, ovaj logo je u stvari radionica američkih muscle carova. Pa na tu foru je retro, je skroz. Ideja je bila da... Mislim, sad sam ja tu dodao svašta, dodao sam neke strelice, levo, desno, sad on evoluira kako ja polako sazrevam, a ima fore još. tako i taj logo. Sad sam dodao i planetu iza meridijane, sve nešto. Nabuđio sam, sad idem u taj kompletan retro koji je sad na nivou dekoracije koji sam kao klinac izbegavao. A šta znači uopšte ime Futro? Futro je skraćenica od future i retro. Znači, ideja je u stvari filozofska da se živi u sadašnjem trenutku. Futuro je sad. Znači, između prošlosti i budućnosti gde, ne znaš, prošlost možeš nešto lepo da se setiš, a možeš nekih ozbiljnih problema da se prisjećaš i da se batragaš u toj prošlosti, što mnogi ljudi u stvari rade. Budućnost je nekako ipak neizvesna i nedohvatljiva, a ono gde većina planete, nažalost, gleda sebe stalno u nekim projekcijama i ne stigne da uživa u ovom sadašnjem trenutku. Tako da su ljudi danas rastrzani, pogotovo zbog ovih društvenih mreža, sve je to nešto, neka kombinacija aspiracije i neke sete za prošlošću. A moment u kome živiš je moment u kome scrollaš i ti sad ne znam u čemu ću da uživam. Tako da ja imam recimo sreću i ljudi slični meni da možemo i da odvojimo neko vreme za čistu kreaciju toku dana. Pa se meni to izbalansira. A ovi što samo scrollaju, ja stvarno ne znam gde nalaze onda sreću. Osim da to što su scrollali odu i kupe momentalno. Jer to je taj raš koji to proizvodi. Da ideš da kupiš tu patiku što si 20 puta već vidio jer si lajkovo jednom i gotovo. Sad ima da je kupiš. Kad te pitam za bilo koji logo, ti uvijek imaš objašnjenje i ono obično ima više tačaka. A sa druge strane, logo treba da bude jasan na prvu i mora da radi, što se kaže. Kako vidiš balans između ta dva? I ne znam da li se sećaš kada je Pepsi redizajnirao svoj logo u onaj talasić. U krugu, da. I onda su pustili knjigu koja je bila prateća dokumentacija gde objašnjavaju kako se ta sfera rotira i to je u stvari sfera koja ima 3 gasa u sebi i onda su računali fizički da bi sećaš se koliko je to bilo apsurdno. Kao koliko ta objašnjenja imaju veze sa time šta je logo. Kako gledaš na odnos ta dva? Ne, to je Peter Arnell Group, on služi za podsmeh korporativnom dizajnu današnjice. U svetu, ta knjiga standarda sa tim nebuloznim objašnjenjima to služi kao neka ozbiljna sprdnja stručna. A on je dobio u milionima nekih honorar nenormalan za to. I posle im je izezno i onaj neki džus koji je promenio, pa su ga onda posle Tropicana, pa su ga vratili ko bele lale posle 6 meseci. Stari dizajn se vratio, jer je upropasni čovjek, jednostavno ne zna bre to da radi, a zna da mađioničari, on je Copperfield. Tako da to svi znamo, svi koji se ovim bavimo znamo. Ja nisam pripal tog talasa da mora nužno sve da bude objašnjeno, ali ako izlaziš iz suštinske istine, kao što sam ti rekao malo pre par puta, tih par primjera baš imaju razloge. A ti razlozi služe da se klijentu to objasni šta stoji iza te priče. A kako će i koliko to da se prihvati, koliko će oni to uspeti u PR-u da iskoriste. Jer ja to njima serviram praktično, sve su to
bullet points i za, evo ti, za PR imaš sada nedelju dana da voziš na tome da Akrap znači Akrapović. Recimo, digitalno i nekoj komunikaciji. Gde si 1 na 1 lično, pa će neko i da pročita možda o tome nešto. Sledeće nedelje ćeš da pričaš o obliku kako je pronađen francuski ključ, jer i na to podsjeća. Znači, ti samo dobiješ, samo imaš prostora, izvoli, igraj se, a ono što je suštinski, što sad mi vidimo, je nešto što će ljudi da zapamte. A pomenuo se jednom trenutku razlog zašto su imali toliko objašnjenje, zato što su takođe naplatili više od $1 milion taj logo, ali to čak nije ni najskuplji logo koji je bio. Ne znam da li si zapamtio Accenture kako izgleda. Da, ne znam. Accenture je ispis. Accenture ima jednu veće odnosno kako se kaže, strelicu, tako je. Horizontalno. I onda u isto vreme na Fiverru za $5 ti obećavaju da mogu da ti naprave logo. Koliko onda košta to? Kažem ti, sve je pitanje učitavanja i koliko sam ja dao parče svoje talentovane duše koja se umeđu vremenu istalentovala. Nije ona se nikad postojala pre nego što sam je ja natalentovao. Znači to isto ta zabluda da se ljudi rađaju talentovani ne postoji. Ti imaš samo potrebu da nešto radiš i onda kroz tu potrebu, znači nešto mora te ganja, ti onda napraviš to. I tu se razlikuju ljudi. Neko jednostavno radi nešto što za uvek ostane vrlo kvalitetno. Neki projekti ne zasluže karmički da budu, da daš sebe 100% u njega. Ne zato što nećeš, nego ne desi se, ne poklopi se. Daš neku racionalnu energiju i to tako na kraju racionalno izgleda, ima manji domet, umetnički i kreativni, a neki negde se naložiš, primiš se kao mladi majmuni, radiš iz petnih žila, ne spavaš nekoliko dana i dođeš iskopaš nešto iz sebe. Znaš što meni vajbuje kao taj racionalni pristup? FedExov logo čuveni koji ima sakriveno u sebi strelicu, ali meni ta strelica nikad nije zaista vajbovala kao da je došla autentično, nego kao trebalo nam je nešto, vidi ovde, evo, i nekako nisam nikad osetio to. Ja dizajn i tako i gledam svoje studente da usmerim. Dizajn stvarno delim na te dve grupe i dve potrebe i dva polazna mesta. To je taj jedan je cerebralni, gde ti sve to kroz glavu provučeš i koliko si smart i imaš vizualnu tu logiku, znači koliko si vešt da budeš i duhovit kroz to, ti ćeš to uspjeti. Taj FedEx je klasičan primer cerebralnog dizajna. A imaš ovaj drugi intuitivni gde je to slikarski pristup, gde ti ne razmišljaš sad o tome koji je format papira, koliko je veliko, koliko boje imaš, nego kreneš da pljuskaš pa ga estetski komponuješ da bude dinamično, napeto, snažno, evo recimo takav ti je Nike. Nike je potpuno intuitivan dizajn. Tu ne postoji način da se objasni šta je ona htela s tim. Osim da kaže ove abstraktne pojmove kao što su dinamika, potentnost, dijagonala iz levog u donjeg, u desni gornji iz teorije forme, to je najpozitivnija moguća dijagonala, neko kretanje, tako. Sad, ona je takođe zanimljiv primer zato što je ona svoj logo prodala svoje vremeno za $50. Posle toga, naravno, kako je kompanija uspela, oni su njoj dali i set onih akcija, tako da ona je ipak kompenzovana na kraju. Ali zanima me koliko koliko vrednost logoa zavisi od firme za koju se pravi. Naprimjer, pomenuli smo Accenture. Oni su kompanija koja ako njihova reputacija vredi jako puno i ako ti doprineseš svojim logom njihovoj reputaciji, to pravi ogromnu vrednost na tržištu. I da li onda to ima uticaja na ten logo ili ne? Uticaja tržišnog ima svakako. Naravno i uvek ga ima, pogotovo što je veći klijent, to je veći uticaj tog dizajna i zato on mora da bude više plaćen. Znači kad radim logo za mog drugara koji me šiša godinama, prvo uradit ću mu besplatno. I on posle par puta će da me šiša besplatno zato što ga blam da mi naplati. Bukvalno je to znači na ljudskoj ravni. I to je ravan te razmene ljudskih dobara i emocije koje je meni najuzbudljivije. Mene to u životu drži u stvari. A ovo kad dođe do velikih, onda moram da uključim sve motore koje imam, zato što nema zezanja na tržištu. Ti možeš sa tim pogrešnim dizajnom da ozbiljno oštetiš
korporaciju koja veruje zato što je čula za tvoj, recimo, zezne se pa veruje samo u reputaciju tvoju. I očekuje da šta god budeš uradio, bit će genijalno. To se često dešava. To je bilo sa tim Arnold Group i Pepsi. Ili još poznatije, ako se sećaš kako je izgledao logo za londonsku olimpijadu. Da, znam. I koji je rogljasto sve. Da, i onda ga je neko provalio da su to Bart i Lisa Simpson u lastivnoj pozi. A da, to sad ima raznih minera okolo i koji idu sa dinamitom i stavljaju na strateška mesta. A koliko je to tačno? Koliko si ti to osetio, pošto ti radiš baš poznate logoje? Koliko kada objaviš taj logo ljudi učitaju i ti si u fazonu ja sam buljio ovo 2 nedelje i nisam video nešto što je neko iskupao na internetu? A ne desi mi se to, retko mi se dešava. Stvarno nemam odijum uopšte neki da bi mogao s tim da se uhvatim u koštac. Stvarno, imam sreće, očigledno da me ili prate ljudi koji vole to što radim, pa dobijam njihove komentare. Retko mi se desi da neko baš bude negativan, onako žešće. A zar nije bilo kada si pravio Narodni muzej? Pa su onda ornitolozi se ispitivali koja je tačno vrsta ptice na logu. Pa dobro, to uvek imaš ljude koji su, kako bih rekao, pasionirani u svojim zanimanjima, interesovanjima i na njih ne možeš, to je mali uzorak, pa ne možeš da računaš kvalitetu svog rada kroz njihove stavove, jer su, kako bih rekao, usmereni na neke tačke. Mislim, to je... Taj, recimo, konkretno logo je zato što je Narodni muzej, zato što je Miroslavljevo evanđelje, zato što su te ptice, to su rajske ptice iz Miroslavljevog evanđelja. To niti su paunovi, niti su jastrebovi, niti orlovi sa našeg grba. Znači, to su rajske ptice. Ali su ranije imali u kljunu neku relikviju religioznu, pošto su direktno prethodni logo je preuzet iz... kao vinjeta iz Miroslavljevog evanđelja. Sad ona je bila problematična da se koristi u novom digitalnom dobu, jer je prepuna detalja i u velikim umanjenjima ti gubiš identitet, onda postaje mrljica neka, koja je trouglasta mrljica, nešto, ne znam šta je. Moj zadatak je bio u stvari to da očistim za digitalnu upotrebu. Kao i sa većinom tih redizajn projekata, ja u stvari to čistim, tako sam sad imao i sa pozorištem Duško Radović. Da očistim da bi moglo da se mnogo smanji i da funkcioniše prepoznatljivo, da odradi svoj posao identifikacije. Tako da je tamo kod toga bilo veća panika što sam izbacio tu relikviju i stilizovao ove ptice u maniru keltske umetnosti, rimske ili bilo šta to iz Gvozdenog doba, a u zube sam im stavio, u kljunove sam im stavio neki dragi kamen kao sistem, kao metaforu neprolaznih vrednosti koji se čuvaju u tom muzeju. Znači, uradio sam sve by the book, što bi rekli, taj baš cerebralno urađen projekat, skroz je kroz glavu prošao. Ono što je sad nekim ljudima nedostaje je ta neka patriotska, pod navodnicima, veza sa religijom. Što, mislim, nije tome mesto na taj način u identifikaciji jednog muzeja. Tu ima puno ljudi koji skaču na to kao da sam, ne znam šta sad rekao, kao da sam Giordano Bruno, rekao, ipak se okreće. Ti ga zoveš nekada cerebralno razmišljanje, rekao si by the book, možemo to reći tehnički ispravan logo. Šta ti brojiš u glavi, šta su sve te stvari koje moraš da ispuniš da bi nešto bilo tehnički ispravno? Pa pre svega da trpi ova umanjenja, da ostane dosledan sebi vizualno. Znači, to je tehnički ispravan logo, je pre svega taj koji radi dobro na malim formatima, izuzetno malim, i radi odlično na ogromnim formatima. Šta je najmanji format za koji dizajniraš? Pa ovo, ikonica za profil, sličicu na Instagram. A favicon? Onaj od 80x80 piksela što je kao u ovom navbaru. Da, na baru, na sajtu. Pa i to je, to isto. Zato meni ovaj moj kružić sa zeleno-plavim radi posao fenomenalno. Ali slažem se i na to se često misli, ali to samo ljudi koji su iz domena tehnološke osvešćenosti, tako, internet i slični, koji imaju radnje na internetu, pa tu kad hoće nešto da ima.
A da li postoji, da li nekada koristiš logo design sistem, odnosno recimo Heineken bi bio primer kao oni imaju svoj ispis, imaju i onu zvezdu, a onda nekada na favicon stave samo zvezdu na zelenoj pozadini sa onim outlineom. Jel koristiš tako nekada element? Mislim, meni, da se vratim na ovu prvu priču, dakle, meni sve diktira u mom tom poslovnom životu, diktira mi suštinski istina samog projekta na kome radim. Znači, sam projekat mi diktira estetiku. Nikad ne namećem svoju estetiku ukoliko baš, a moja estetika je ta neka minimalistička, ali ako je brand neki juvelirnica, pa ne mogu da insistiram na minimalizmu ako su oni glamurozni maksimalisti. Znači, moram da se prilagodim delimično, normalno, ja se uvijek trudim da malo očistim, da bude jasno kad se umanji, da nema 30 oblika, nego 3 i tako dalje, ali ja suštinski uvijek izlazi, i to nije ovo sad moje jedino legitimno i kako treba pristupati. Gomila dizajnera u inostranstvu za ovim zapadnim razvijenim sredinama odakle dizajn i potiče, došli su u taj nivo rada da treba da liči svaki logo koji rade, da bude prepoznatljiv da ga je radio taj i taj. I onda tako imaju reputaciju, ovaj radi samo u ovom fazonu. I onda taj jedan radi samo logotipe sa pticama, na primjer, jer zna pticu da nacrta na 1000 načina. I bukvalno imaš te situacije. A ja živim u raju dizajnerskom, majke mi rođene, jer ovde ne treba, zato što ne možeš da živiš od jednog stila. Ovde baš treba da radiš na 100 načina da bi preživeo ovih 40 godina dizajn. A da li treba da gledaš, pored toga što gledaš veličinu, da li treba da gledaš i da li može da se, recimo, dve stvari koje su čest problem, vezovi su problem. Da li logo treba da bude, da može da se izveze na majici, na primjer? Je li to nešto što u tvojoj checklisti? Jeste, pa normalno. Zato kažem, najbolje funkcionišu najjednostavniji, minimalistički, oni su, sam simbol je u stvari znači, po teoriji znači redukciju oblika do krajnje granice prepoznatljivosti. A je li to razlog zašto svi logoji evoluiraju ka jednostavnosti? Postoji onaj neki chart koji gleda, čak ceo sajt posvećen tome kako evoluiraju logoji i onda uvatiš recimo Apple koji je počeo kao jabuka u duginim bojama, pa je onda počeo kao jabuka koja je siva sa embossom i sa presijavanjem, pa je završio samo kao outline jabuke. Volkswagen je prošao pun krug. Nekada ranije su izgledali tako što su imali F, V i W, pa su onda dodavali oko neke krila neka, pa onda su dodali presijavanje, 3D element, pa su se sad vratili na flat, izgledaju isto kao 1950 neke godine. Je li to razlog zašto svi logoji teže ka jednostavnosti? Pa logoji teže ka jednostavnosti iz prostog razloga što ove tehnologije trenutno nas teraju na to da kažem, ova umanjenja što smo pričali, ali, znaš, ne možeš ti sad, ako si brand kao što je Coca-Cola koja ima skript font u logotipu, koji se vrlo često koristimo neki detalj toga, te krivulje njihove, znači, to je kao ovo što kako se zove, što je Gandalfa glumio, kad ga pitaju šta vi radite, koji je vaš posao glumca? Kaže, ja dođem na posao i pravim se da sam Gandalf. Tako isto dizajn logotipa, logo sam, on treba u stvari samo da podsjeća, da te podsjeti. Onda se uzimaju minimalna sredstva da te podsjeti na određenu emociju, senzaciju, istinu o nekom brendu i tako dalje. On služi da podsjeti, da zna da tu bude negde manje primetan, više primetan, zavisi od kampanje, ali on treba da nas podsjeća na taj brend. To je zadatak logotipa. A da li ta jednostavnost vodi u dosadu? Jer imao si, na primjer, Burberry je imao svoj redizajn, pa su svi u jednom imali malo razmaknuta, veoma bloki font, ispis. Neki ispis, da. To je šta se u stvari tu desi, tu postoji čitava priča tržišna iza toga, zato što su svi zbog toga što nema gde više se razvija određeni brend, pogotovo u modi.
On mora onda da traži diverzifikaciju svoje publike na mlađe generacije, na muškarce ako je bio samo ženski ili obrnuto na žene ako je bio samo muški brend, na demografiju, bukvalno da bi mogo da raširi sad recimo Burberry ili Gucci ili koji god od tih fashion brendova, oni gledaju da svedu, da im onda se slaže taj font dobro i uz ovo za klince, za mlade, za kids, na primjer, pa imaš kolekcije i tako dalje. Da bi ta diverzifikacija kolekcija mogla da se podnese, onda se pojednostavljuje jer taj sans serif ne ide uz onda sve to. Što je naravno po meni potpuno prirodan trend da se desilo, ali će taj trend, kao što se sada Burberry vraća nazad, tako će svi ko bele lale polako se vrate jer su izgubili auru identifikacije brandinga, nego samo služe više da piše kao potpis. Nije podsjećanje, nije emotivni aspekt, nego je potpis koji možda napišeš u Wordu iz bilo kog fonta. I sad, ako je tačno to što si sve ispričao, koliko je logo integralan za brand i koliko dugo vremena je potrebno da se asocijacije sa tim logom izgrade, zašto bi iko ikada zamenio logo? Logo se menja iz prostog razloga da mu se unese neki oblik života. Znači, kad radiš neki redizajn, to znači da je firma dinamična, da hoće na svakih 5, 10, 15 ili 20 godina da podmladi brand, odnosno da ga zategne. Imaš sad, nekad je facelifting, nekad hoćeš, ali u stvari šta najviše to uradi? Jutro sam imao jedan sastanak baš na tu temu, gde neka velika autokuća hoće da sredi logo posle 35 godina, nisu ga pipnuli uopšte. I ono što sam jedino glavno imao da im kažem, da ti ljudi koji imaju motive u middle managementu, odatle stiže, ne dolazi sa vrha ta potreba, oni u stvari hoće da osveže svoje dnevno osjećanje gde rade. Da je malo to se osavremenilo. Nije nužno ošte neka velika promena da se uradi, nego to donosi određenu energiju, jer to je kao kad si kupio novu garderobu, a isti si ti čovek. Znači, zato služi i to onda, pošto ti si tu zaposlen, ti si sad se preobuko malo, ali svi vide da si isti, nisi promenio pol baš, nego si osvežen i ti si s tim zadovoljan i srećan i to emituješ posle na tržište, kroz PR, kroz svoje aktivnosti, samo zračiš drugačije. To zato služi. Ti si 2 puta menjao monologu, je li tako? Yes. Je li to bilo previše i koji su bili efekti toga? Koje je tvoje iskustvo sa tim brendom? Mona je vrlo specifičan, kako rekao, trenutak u moje karijeri. Moja mama je radila sa vlasnicom Mone godinama u državnoj firmi, u konferenciji omladine Palilule, koja je u tom trenutku, krajem 80-ih, odlučila sa svojim mužem da otvori piljarnicu neku, koju su dali ime Mona po njenim inicijalima. I ja sam u stvari uradio logo za samoposlugu. I među retkima su bili privatnici u to socijalističko doba da uopšte otvaraju tako nešto. I ja sam tada imao isto to 17 godina, mislim da bio 3. srednje škole, sa prijateljem moje mame sam napravio, dakle, logo. 90-ih oni su uspeli da naprave malo više, kako bih rekao, sredstava i da ulože u pravljanje svog modnog brenda, jer je ona imala te modne afinitete od uvek i sami su posle to prebacili u domen kožne te industrije, ali isti logo, samo što su u onom listiću koji je bio ranije čisto zelen, crn logo, zeleni listić, bela pozadina, idealno za samoposlugu, je li tako? Nekako čisto, sveže, Monar, samoposluga, ideš, kupiš. To je bilo moje pitanje, u stvari, pošto nisam znao da je počelo kao piljare, zašto si stavio list na kožu? List je bio tako. Sad, pošto oni nisu glupi ljudi, što bi rekli, nego sa taj list zeleni da se opravda na koži ne može, ali list sa žilicama koji je tako, da kažem, ima više patine neke, jesenji list, koža kad se nosi je malo hladnije, tako da su oni ubacili te žilice, to nisam ja radio, te žilice. I onda pre par godina su uzeli da to malo srede, onda sam im to malo definisao, popravio. Međutim, kad je mlađi sin počeo da se bavi više tim brendom, kad je stasao i postao vrlo, vrlo ozbiljan u tom poslu i smislu. Drugo, ja ih znam kad su stvarno bili baš mali. I drugo, to je kućna neka radinost. Ne možeš to
da kažeš tome da te ne zanima, jer realno hoću da pomognem, znam ljude od detinjstva. I onda su mi tražili su da jednostavno modernizuju logo skroz, da promene taj tanka debela sistem koji je bio ranije, jer su se i njihova publika takođe navikla na to, a publika su im bile malo, da kažem, starije, sredovečne i starije žene, a sad pošto je došao mlađi sin da to vodi, onda je on teo da promeni tu demografiju, da proširi. I to je potpuno isti taj sistem o kome smo malo prepričali o Barberi, o Gucci i ovom onome. Mi smo sad uradili taj otvaranje za razne estetske pravce, jer je njihova moda prevazišla samo kožnu ovu industriju i drugo, ta nova ekipa tih dizajnera koji tu rade dugo, ali su sad odjednom dobili neku vrstu zaleta i slobode. Njihove kolekcije su stvarno solidne i jako dobro. To su ljudi školovani po inostranstvima, nisu samo ovde i to izgleda baš dobro sad. Ja se sećam da kada sam prvi put primetio taj novi logo, to je bilo zato što su na kaiš od tašne su stavili veliki ispis koji je bio bez razlike, znači samo pisalo Mona. I jesi imao u glavi da će to biti korišćeno dalje kao dizajn element? Znao sam da će oni da se igraju zato što su jako talentovane dizajnerke i dizajneri tamo koji rade, znaju da kapiraju tu snagu grafizma, grafike, jakih, velikih slova, toga šta se dešava s tipografijom. Tako da znao sam da će to ići u tom smeru, ali nisam to ne radim ja, naravno, to je njihov, da kažem, sva dostignuća koje naprave su sami stvarno svakim častom. A kada ti završavaš svoj posao? Recimo, rekli smo da postoji čitava knjiga standarda koja može da se napravi, to je brand book i to sigurno nije logo, ali ne praviš takođe ni samo logo. Kao gde je kako gledaš ceo taj dijapazon, kada je logo završen? Pa sam logo se, kako bih rekao, ako nađem tu nišu istine, onda brzo završim logo, ali kod toga šta ja isporučim je vrlo stvarno varira od potreba samih klijenata. Ono što mogu da podvučem kao crtu neku je da ljudi uglavnom mene ovde angažuju za osnovnu bazičnu ideju, za osnovnu art direkciju, izbor fontova i kolorite i neke osnovne te primene. Znači jedan mini brand book praktično sa, znaš kako treba, billboard ili majice. Znači tih možda ima 20-ak nekih primjena i to su ljudi spremni da plate. Ja to mogu da uradim u roku od recimo nedelju do mesec dana i to je onda se to tako da, oni su srećni i kako oni to dalje eksploatišu i da li eksploatišu uopšte, to je van mojeg dodira. A kako eksploatišu? Pošto to se jako često dešava kada završiš posao i onda imaš nešto u svojoj glavi, želiš da preneseš određenu vrstu estetike, ali onda na kraju vidiš da su izašli na sajam, iskoristili su elemente tehničke koje si ti dostavio, ali to nekako ne izgleda onako kao što je. Ja uvek savjetujem da, i to je moj najuspešniji primjeri su kada naplatim taj brand book, neku svotu, a kada se dogovorimo da na retaineru po paušalu mesečnom radimo narednih minimum godinu dana na uvođenju tog identiteta. Za to nemaju ljudi uglavnom sredstva i onda zato se to završi tako kako se završi. Zato što se nedovoljno ceni snaga i snaga brandinga uopšte kao pojava. Ceni se na nivou, ovaj zna, on nije jeftin, ali daj da ga a poslije ćemo da vidimo s nekim klincima to da završi. Da li bi tehnički dobro razrađen brand book trebalo da pročita svaki dizajner školovani? Ne? Ne može svaki, mora bude talentovan ozbiljno. Ne može i nema šta da čita on tu, razumeš? Ti dobiješ onda nova, jer on će uraditi tako kako sam ja napisao tamo. Ali njima treba više, nego su oni odlučili da plate samo 20 nekih upotreba. I sad, a treba im 40. Znači, ostalih 20 primjena i to mi se redovno dešava, onda me zovu telefona, molim te ovo, još samo nam ovo, još samo ovo, samo ovo. To se, ali redovno, to nije to jedan, nego najveći broj se ponovo jave da im se sve ovo što sam im lepo rekao, uzmite sve, ceo paket i mirno spavajte.
A kako bi ocenio stanje u Srbiji sa logo dizajnom, kao gde smo mi onako kao kulturalno? Ja ću ti reći šta je mene dosta obeležilo, na primjer. Ja sam imao sreću sa više puta išao u Dansku, išao sam u Danski muzej dizajna. I tamo postoji negde 1900 neke, su oni proglasili da će dizajn biti njihova kompetitivna prednost na nacionalnom nivou. I onda kad su doveli ljude iz Bauhausa, pokrali sve što su oni imali da im daju i tako dalje. A kao šta je naše stanje? Ne pitam te sada znači za tebe, tvoje klijente i tvoje logoje, nego kad izađeš napolje i pogledaš pekare i fast foodove i tako dalje. Jezivo je stanje. Jezivo je, mi živimo u agoniji vizualnoj, ali je bolje nego što je bilo. Znači, to je sve što mogu kažem. Ima strašno talentovnih dizajnera ovde i dizajnerki. Strašno. Znači, ja znam, predavao sam 5 godina sa moje klase, ne zahvaljujući meni, nego su prirodno deca nadarena i vredna. Izađe sa svake klase, izašlo bar 3 koji su apsolutno vrhunski. Međutim, ne postoji tržište i projekti na kojima će oni da blistaju. Ne postoji, ima jako malo. Ima nešto, bude, ali to jednostavno nije deo naše prirodne svakodnevice, nego eksces. I tako je od kad sam ja pre 40 godina počeo. Isto je bilo. Znači, to se nije promenilo. Dizajn nije postao neodvojivi deo biznisa, nego i dalje eksces. To ne mogu da verujem da izgovaram ponovo, jer sam pre 20 godina kad sam živao u Sloveniji, kad me ovde dođem pa nešto predajem ili pričam o tome, istu sam rečenicu izgovarao. I nije se promenilo, sad još i živim ovde pa znam, nije se promenilo. To je, nažalost, jer smo mi društvo u tranziciji, pare moraju da se properu i onda se, nažalost, veliki budžeti troše na pranje, a ne na stvarnu kako bi rekao, potrebu tržišnu da se nešto, da uspe. I ima brendova, da ne grešim dušu, ima brendova koji rade vrlo pošteno i fantastično, ali su baš u manjini. I to je mi smo jedna suštinska sramota za profesiju regionalno kada gledamo u poređenju sa Hrvatskom ili Slovenijom. Mi imamo, po meni, imamo talentovanije, imamo veći potencijal, jer nas je više prirodno, ali na kraju kad to izađe na tržište, to se ne vidi nigde. I drugo, imamo te izazove što kaskamo stalno za zapadom, koji, ponavljam, ne mora da bude nužno neka odrednica, ali odande je stigo dizajn. Tako, nije stigo iz Rusije ili Kine, nego je stigo sa zapada. To je tekovina kapitalizma, nije tekovina budizma. Tako da je stalno se poredimo nešto i gledamo koja je sad naša prirodna prednost, zašto smo mi, kada smo duhoviti smo onda od nekih, ne pričam samo o regionu, nego generalno. Problem je što je svet u tom domenu brandinga i grafičkog dizajna otišao nekoliko koraka dalje od pukog humora, koji je meni blizak, ja volim da ga integrišem u dizajn što više. Ali i za mene je to neka demokratska komunikacija, neke šire publike koja može se dohvati onda koja misli svojom glavom i tako dalje. Humor mi je važan jako. Međutim, njemu u današnjem svetu nije uvek mesto u dizajnu grafičkom, nego u grafičkom dizajnu mesto sada sve više ovim estetskim nijansama, upotrebi tipografije, pravilnom izboru fotografija, znači art direkcija. Znači, za to ljudi su napolju, najviše plaćeni su ti koji imaju viziju kako će da se ukupna slika o nekom brendu razlikuje od drugih. I tu sad imamo razna ludila koje možemo cenimo ili ne, ali nas niko ništa ne pita, mi nismo ciljna grupa. Mi kao kreativci ovde dođemo i kažemo šta je šta se ne znam kako se zove onaj reper što se u plavo, kratko kosu je samo Wolfgang mu se zvao band ranije. Stade mi mozak sad, nije važno. Setit ću. Tyler, The Creator. I on sad napravi raskorak u odnosu na ostale i muzički i estetski, njegov album izgleda stvarno fenomenalno. Kad to vidiš, drugačije, ali to ovde da apliciraš, nemaš gde osim ako puštaš muziku pa si DJ pa puštaš muziku u drugstoru ili... A koliko misliš da je generalno način na koji se kod nas tretiraju kreativne profesije
i dizajneri i dizajnerke konkretno, ti dođeš i kao, aha, napravio si nešto, pa dobro, ja mislim da to može bolje, napravi veće i da bude crveno. I daću ti primjer, kao Air Srbija redesign. Air Srbija redesign je devojka uradila, zaboravio se kako se zove, ali ona je to uradila kao svoj magistarski projekat. I kada su preuzeli taj dizajn, meni je to super izgledalo, ali sam također bio u fazonu da je to bilo u projekat na tržištu i bio brief, debrief i tako dalje, ne bi izgledalo ovoliko dobro. Vidi se nekako sloboda koju ona imala kao dizajnerka. Pa ne znam šta bi ti rekao, tako, to je jedan baš veliki, važan projekat koji je urađen tako da stimuliše mlade talente koji su time sigurno dobili neku poruku da su važni kad su mladi. Eto, to je najlepše i najbolje što mogu iz tog projekta da izvučemo. Ovo sve drugo mogu samo da se ne složim ni sa estetikom, ni sa ničim to, nažalost. To je moj lični dizajnerski stav, to mora nekako drugačije bude. Međutim, tu su, ko sam ja to sada pričam, osim što puno radim to, ali isto mora se zadovolji klijent, ako se to klijentu dopalo i to ima svoje mesto i neki uspeh na tržištu globalnom, pošto je to globalni brend, super, svaka čast, samo nije moj estetski cup of tea, jer ima neke elemente koje ne mogu da se identifikujem s njima, a nacionalna je kao stvar u pitanju. Zato i s tim imam generalno ja ovde baš velike izazove, sa tim nacionalnim dizajnom i predstavljanjem Srbije na ovaj ili na onaj način. Znaš, mi nismo odradili ovaj veliki problem stigme koja oko nas svih po rođenjem kruži. Tako da nismo se suočili sa svojim demonima iz prošlosti, sa krivicama i odgovornostima koje smo imali u proteklih 30-ak i više godina na ovim prostorima. Tako da samim tim je jako teško da onda nešto se rodi spontano iz pozitivne lagije, nego ide iz te neke zatvorene, šta oni imaju da nam pričaju, sad ćemo mi sami za sebe i onda smo stalno u nekom masturbativnom estetskom kodu. A šta bi rekao da su dizajn elementi koji podsjećaju na Srbiju da nije pirotski ćilim? Pa evo, ovo što se iskristalisalo vremenom, to je ovo što navijači imaju kao svoje simbole. Jer to su najglasniji predstavnici našeg naroda. To što nose sportisti, grb, znači grb i zastava. Nema tu sad neka... Imaš ovo što je na meta nivou da je ovde najbolji provod jer nije zabranjeno ništa. Pa možda se ovde rade diskoteke do 11 ujutru. Što je super, meni je to kad sam bio klinac bilo jako popularno. Ako pogledaš sve domaće logoje, koji ti je omiljen da ga nisi ti radio? Da, vidiš, to je teško mi je tako da se setim sad. Ali ima nekoliko dizajnera koje cenim, pa šta god urade mi se jako sviđa baš. Jovan Trkulja iz Novog Sada, Peter Gregson, dopadaju mi se iz Metaklinike momci. Ima ovih par mojih koji su postali Vršnjaka Coba i Vuk Lončarević, Đorđe Lašić, Unibrand. To je ekipa koja je moja nekako ispisnici, pa mi je drago da opstaju na tržištu sve te godine. I ima, mislim, bude nešto, ne mogu sad, u glavi su mi samo moji projekti jer ih imam po 10 dnevno, tako da, stvarno, mislim, kad bi sad pričali o svetskim, ne znam čega bi se setio. Znam da mi se sviđa logo za Woolmark, recimo, od uvek, onako to mi to i ona panda za fond, onaj neki. World Wildlife Fund. Da, to. A da li razmišljaš kada počinješ brand, da li razmišljaš o tome šta su sve logoji koji ga okružuju, šta su logoji konkurencije i kontra pitanje, to je pod pitanje, da li u tom trenutku treba da ideš sa konkurencijom, znači da se poistovetiš, da ljudi znaju da ti si nešto to, na primjer, ako si sportska oprema, treba da imaš bold font sans koji je ukrivo na desno, ili treba da ideš totalno suprotno i reći ću ti primjer recimo Beton Plus mešalice koje na sebi imaju cvetiće i kao to su mešalice za beton koje imaju cvetiće i nema šanse da ih posle ne zapamtiš. Šta je bolji pristup od to dva? Evo viš, te mešalice ipak imaju veze sa ovim. Zato što beton se tretira kao nešto što onemogućava cveće da raste.
Znači oni su krenuli iz kontrapunkta, totalno. I to je jako uspešno i to podržavam. Ne znam kako je urađeno, ne mogu sad da se setim kako likovno izgleda. Ali to je potencijal, kreativna misao je krenula iz kontre totalno, pa sad kome se svidi, ali će sigurno na tržištu. Da su stavili puža umesto cvetića, značilo bi nešto 10. Razumeš? Značilo bi da su spori, da njihov se sporo suši beton. Razumeš? Ili bi značilo da paze na wildlife. Ali jako je dobro, zato što nije besmisleno, zato hoću da ti samo podvučem, pošto si pitao da li mora font da bude, da liči na tu industriju kojom se bavi. Bolje je da liči, da ne gubimo sad vreme na dodatno ubeđivanje. Ali ako ideš u kontru, onda mora da bude pametno. Kao što je to je imao neki vlasnik očigledno neku fiks ideju da hoće da je beton nešto muško, prljavo i umazano, a cvetići su kontra, znači da beton da iskoristi, to je na nivou genijalnosti, evo sad razmišljam sve vreme, to su te lucidni momenti kojih kod nas ima pregršt, nego jednostavno ne dobijaju možda ni dovoljno medijsku pažnju, niti su jednostavno, kada bi to bilo nešto o čemu se priča u javnom diskursu, a ne o ovim političkim glupostima gde se svi isti vrte u krug sve vreme, to bi bilo mnogo zanimljivije društvo za život i za praćenje šta se u društvu dešava. A kada se prate logovi, obično se prate u stvari trendovi kod logova i recimo imali smo onaj skeumorfizam jedno vreme, pa je sve postalo flat i tako dalje. Ja sam kopao tvoje logoje za pripremu za ovu epizodu, iskupao sam stari logo B92. Sećaš kako izgleda? Svojih se sećam. Šta misliš sad? Sad, 2024. pogledaš taj logo koji je nastao 92. Ja sam imao 23 godine tad i bio sam potpuno očaran recimo estetikom ruske konstruktivističke avangarde, Rodčenko, Maljević, sve su to neka ishodišta s kojima sam bio u direktnoj vezi, što bi rekli, emotivnoj i drugo nekako sam stalno osjećao tu pripadnost estetsku tom nekom rudimentarnijem, jednostavnijem, crno-crveno-belo, to kad sam bio student, bukvalno tada mi je bilo jako blisko. Ono što se dešavalo tada paralelno u svetu, na zapadu, je postojao časopis koji se zvao Face u Londonu, koji je dizajnirao Neville Brody, koji je tada bio najpoznatiji svetski dizajn, prva svetska zvezda grafičkog dizajna, jer je prvi, znači govorimo o godinama 88. do 92. U to vreme on savladao skroz tehniku, rada na kompjuteru, Adobe Illustratoru i on je prvi pomerao sa te granice kako sve može da se komponuje od tipografije. I uglavnom često tražio inspiraciju i nalazio je čak i u dadaizmu, ali u tim istorijskim avangardama, u tome je nalazio inspiraciju. I tako da je moj logo kad se pojavio izgledao kao da je u Londonu. Sad, danas kada ga gledam, on meni izgleda potpuno svež zato što zna se koji mu je kod, ima to nešto buntovničko, revolucionarno kao što je bilo rušenje Oktobarska revolucija i tako dalje, a imao je u svom kontekstu i to, ima metu, ne znam da si to zapazio, znači bio je malo militantan u svom tom nastupu da se odredi tačno šta nam je, mislim da moramo budemo agresivniji ako hoćemo promene. Jer mi smo pripadali ekipi koja ne samo da nije htela se raspadne Jugoslavija, nego smo takođe u tom novom naletu primitivaca koji su nam praktično zauzeli sve, tražili način da se borimo protiv toga. Tako da je on tako malo je, naravno, agresivni. Jer je i novinarstvo koje je bilo na tom, posle i na televiziji, bilo tako neko klasično istraživačko, ciljano, sa velikim strašću. Nije bilo nešto baš proračunato. Ali vidi se da je 93. Jel da? Kad ga pogledaš, možeš tačno da datiraš. Ne moraš da znaš kada je napravljen. Ne, ja nemam taj osjećaj. Ali mogu da shvatim da neki kolega ovako to vidi tako. Ozbiljno, ali ja stvarno to vidim vanvremenski iz prostog razloga što sam inspiraciju za onu tipografiju tražio u nečemu što je bilo 22. godine prošlog veka.
A gde misliš da bi, recimo sada kada si opisao sav taj trenutak koji se desio sa B92, rekao si kako je novinarstvo bilo, šta su bile promene koje smo želeli tada i onda si to izrazio u logu. I onda na to sve dodaš te dizajn, trendove i tako dalje. Da li je to bolji pristup ili je bolji pristup pokušati neku vrstu vanvremenskih tehničkih stvari ispoštovati? I daću ti primer da možeš da jednostavnije odgovoriš. Recimo Burger King. Sećaš se da je Burger King jedno vreme imao onaj kurzivni logo sa slovima koje su 2D, ali su obrađena tako da dobiju 3D efekat. Tako da tehnički je bio ispravan, ali je takođe izgledao 3D. I onda su odjednom rešili, ne, vraćamo se na staro, vraćamo se na brown, vraćamo se na totalno flat. Jestivo, mora bude jestivo, ono je bilo artificijalno, ali izgledalo wow. Znači ovo što smo pričali malo pre, ako on služi svojoj svrsi da podsjeća, da se istakne iz gomile u određenom momentu razvoja kulture estetske i vizualne čovečanstva ili publike koje se obraćaš, on odradi svoj posao tim. Znači, meni se više sviđa kad je ovako, kako se kaže, zemaljski, da imate boje koje su sad pastelnije, koje su jestivije, da je flat 2D, to je nešto na moju, da kažem, vodenicu. Ali svako vreme ima svoj razvoj tih estetskih događaja. Ono što ja ne savjetujem svojim studentima, ani svojim klijentima, da pošto poto prate trendove, ako ti trendovi nemaju nikakve veze sa samim brendom. Povezivanje istine onoga što se dešava u tom trenutku u svetu, zato kažem, zato je svet otišao malo dalje od nas, jer mi sad izgledamo kao da karikature neke pravimo. I za taj, recimo, trendove koji se dešavaju u logotipima ili tipografiji u svetu, jedino gde to može da apliciraš kod nas su noćni klubovi pa plakati za njih i flajeri. To je jedino, to je bilo tako i 90-ih, isto, to je jedino gde možeš to. Ja sam samo imao sreće da je bio i časopis New Moment koji je izdavao Sači & Sači i da je bila ekipa takvih genijalaca koji su pisali za to, da sam imao platformu zajedno s Milošem Ilićem i Goranom Patlihom, da se onda, isto što bi radio za Soul Food, tad je bio najbolji klub u Beogradu, to što radimo i Coba i ekipa flyere za Soul Food, da ta estetika odjednom se nađe u nekom ozbiljnom umetničkom časopisu. I to je bio jedina platforma gde si mogao nešto da radiš. Tako danas, nažalost, ima samo to koncerti i to tehno i house i ta vrsta muzike koja trpi onda eksperimente i onda oni super izgledaju kad se vizualizuju, kad se animiraju, to što nije čitljivo, ali je atraktivno, strašno, vizualno nama balice cure dizajnerima, to kad vidim. Znaš, ništa ne znači, ali ti si, joj, daj mi još ovoga, crno-belo. Znaš, žongliranje sa estetikom koje samo su pomeranja tih granica, kuda sve, kako sve, znaš, odiš malo i u kemp, pa negde malo namerno u kič, pa se vratiš u neki... Znači, sad se sve to ispomešalo, ali je suština samo gde je njegovo mesto u generalnom poretku stvari u komunikacijama vizualno. Gde je moje mesto? Ne možeš sad za to da napraviš to, možeš neke male elementiće da ubaciš u kampanju za McDonald's ili Munchmello. Sve ovo što smo prošli na stranu, odnosno recimo da je neko preslušao sve to, šta bi bio neki savet koji bi sada dao klijentima? Ok, preslušali ste sve ovo, šta je sad naredni korak za klijente? Pa uvek mora da se krene od, ponovit ću to verovatno 50 puta u ovom intervju, ali tako i ponavljam na svojim predavanjima, da je istina jedino mesto sa koga mora da se krene u projekat. Ako je istina nekog brenda da on mora da bude duhovit, cela komunikacija mora da bude duhovita. Ako je istina da je ukusan, sve mora da odiše ukusom. Ako je luksuzan, sve mora da odiše luksuzom. Znači, nema tu mnogo mudrosti, nego ljudi imaju afinitete i aspiracije i onda imaju po 10 cilja. Hoće da istovremeno izgleda ukusno, luksuzno, brzo ako je patika, da ne prokišnjava ako je krov, razumeš? Sve hoće da stave u jedan brend i onda dobiješ na kraju neki bućkuriš sa Behance-a.
Nešto što može da uradi svaki student na zapadu, a i sad sve više i kod nas. Jer ljudi ne shvate kad su mladi, ne shvate koliko je lako, da ne kažem iskopirati, nego simulirati trend. To je strašno lako. Jednom kada ga vidiš estetski, kad gledaš ovako. Se kažeš, pa da, ima moj ćale radionicu stolarsku, baš je super ovo što je ovaj uradio za ne znam, videoklub u Kopenhagenu. A videoklub i radionica dodirnih tačaka nemaju. Ovaj uzme istu estetiku i stavi i piše ovde Mile Stolar. Ili još bolje doda u impact fontu ispod onako. Dobro, to obožavam isto. To sam rekao, ko mi stavi impact na plakat, pošto sam to predavao na faksu. Koji je najgori font? Impact, Miroslav ili Comic Sans? Miroslav. Dobro. Ovo je bilo inače super da završimo, ali zanima me ipak i savjet za dizajnere. Ako neko ne može više da bude tvoj student sada, kako može da nauči od tebe? Pa ja sam baš zato i otišao sa fakulteta, jer sam tamo počeo da se previše forsiram. Radio sam sa prevelikim brojem studenta za premalo dana i sati i to me iscrpljivalo, nisam mogao svoj dizajn studio pošteno onda da vodim. Tako da sam odlučio da napustim i fakultet i da ta iskustva odande, pošto sam bio 5 godina i stvarno nije to loše uopšte išlo. I faks je generalno jako kvalitetan, ostavio sam ga u dobrim rukama, tamo sad predaje i Miloš Ilić i Trifun, Nenad Trifunović iz Meta klinike, dakle ozbiljna ekipa, jedan Stefan Mali Ilić iz Novog Sada. Znači, taj faks preporučujem potpuno. Ako hoće neko dodatno usavršavanje, ja sam napravio svoj masterclass koji je napravljen kao neka serija od 8 kurseva koji su nezavisni, koji mogu svaki posebno da se pohađa i to se dešava na 6 nedelja se rotiraju studenti ili neki nastavljaju, pošto im se sviđa. I to je po mojim nekim, kako bih rekao, u vreme kad meni odgovara, to je od 6 do 8 uveče, utorkom ili četvrtkom, zavisi koja si grupa i tako 6 nedelja i obrađuju se stvari. Evo baš smo radili do sad logo dizajn, dizajn identiteta i sad je u toku branding recimo, a bit će recimo kreativno razmišljanje kurs, odnosno kreativne komunikacije, bit će kurs o packaging dizajnu, bit će o plasiranju projekata na tržište, bit će u stvari moć prezentacije, jedan od tih će biti kurseva i dizajn u kulturi, to ako stignem baš. Dobro, a gde mogu da se informišem više o tome? Da te zapratimo na LinkedInu ili postoji neki sajt? Na LinkedInu sam takođe, vrlo često tamo objavljujem sve živo, na Facebooku takođe, ali na Instagramu mom slavimir.futro profilu je u stvari najviše ima informacija. Imam naravno i sajt futromasterclass.com na kome su nekako je objašnjena cela koncepcija, manje više malo detaljnije nego što sam sad objasnio, ali ima jednostavno, ja se u tome učenju nalazim i dobijam nevjerovatan feedback, odnosno energiju od samih polaznika i onda me to čini nekako da zaboravim da sam 40 godina u ovom poslu. Eto, nadam se da će posle ove epizode neki ljudi da se jave i na masterclass. Hvala ti puno na razgovoru. A vas ako generalno zanimaju termini iz oblasti advertisinga, onda idite na naš YouTube i pogledajte playlistu Žiška o advertisingu. A ako nas slušate preko Spotify ili Apple-a, onda vam preporučujem epizodu broj 199, kreativnost sa Slavoljubom Stankovićem, jer Slavomir i Slavoljub su često bili duet koji zajedno kreira kreativne kampanje, pa je nekako logičan nastavak ove priče. Želim vam do slušanja, pošto podcaste niko ne gleda. Ajde sad ispravamo par stvari. Ajde. Bukvalno reći svojim najobičnijim glasom, polako, normalno, Žiška podcast. Vi slušate Žiška podcast.